I pozdrav ljudi, znam da svi već znate po naslovu klipa o čemu ćemo pričati i svi ste u fazonu, ma daj bre, ima 100.000 ovakvi koji su pričali ovo i koji nešto tu kao blebeću i koji samo pokušavaju da zarade što više pregleda i time da nešto zarade sa YouTube-a, tako da odmah neće biti ovde monetizovan ovaj klip, već samo želim, jako znam da da moje mišljenje može tamo nekom kad slučajno nabasao na klip ništa ne znači, ali eto, bar na vas, mislim, znam da ja ne mogu da promenim ništa toliko specijalno, ali eto, želim da bar vama kažem, vama 1700 koji ste s druge strane i koji ste mislili da ja zaslužim onaj klikić na subscribe dugme, samo želim da vam kažem da ljudi, nema razloga, nema nikakvog razloga da prosto diskriminišete nekog i da kažete kako njegov rad nije dobar, kako on se dovoljno ne trudi, kako kopira ovoga, kako kopira onoga. Znači, YouTube je mesto za svakog pojedinca. Ako misliš da si bolji, pa što on napravi kanal, potrudi se i ti, dođi do onog stadijuma gdje on, pa mu onda kaže nešto, ali prijateljski opet. Ne nekim lošim tonom kako bi izazvao samo neku svađu ili kako bi dobio ne znam ni ja, kako bi on slučajno tebe stavio klip kao kako čita tvoj komentar i onda sad on i ja vide tebe, znaš, kao i ti sad dobio neku, ne znam ja, attention si dobio od, da li su ti, ne znam srpsku reč, zaboravio sam. Znači, nemojte to raditi, ljudi, jer svako se trudi na svoj način i svako čak ide i, znači, ne razumem pojentu toga. Naprimjer, sada vidite onako, traješ ti YouTube-om nešto, znaš, i nabasate na klip, neko ko ima 9 godina, ne znam ni ja, i ima neki odvrtan mikrofon i to sve. Pa ko ti se ne sviđa, nemoj da gledaš, a ne da mu pišeš, a, kidonjo, nemaš pojma, ajde, beži, molim te, mislim, Šta, samo možete povrediti tog dječka koji je opet hteo da pokuša i odvojio svoje vreme i onda kao, znaš, pročita vaš komentar jer ne mogu svi da podnesu hejt. Koliko god pričali kao, a šta je to, to nije ništa, meni to ništa ne znači, ipak ima ljudi kojima to znači, tako da nemojte bez veze da tračite, evo prosto, gledajte to ovako, ako ste toliko, ne govorim sad za vas, nego eto za te hejtere. Ako ste već toliko samoživni, toliko gledate, mislim, onako da upropastite nekog i baš vas briga za tuđe mišljenje, gledajte to sa druge strane. Što ste vi bacili vaših 5 minuta ili koliko već, ili čak i minut, na pisanje takvog nekog komentara koji samo može da donese zlo kao prvo, što verujem da vas roditelji nisu učili i što verujem da i sami znate da je loše i što verujem da i sami ne bi želili da se to vama desi. Ne govorim sad ja o svom nekom ličnom ovo, ovim hejterima koji su tu dole kod mene u komentarima, iskreno, tu i pročitam, svaki komentar pročitam, tako da, ali ono, mislim, šta da radim povodom toga? Znači, ili prosto morate da se izolujete i da shvatite da prosto ne smijete to da dopustite da dođe do vas. Šta ako ide hejter, kaže, aj samo, pop, toliko. Ne smijete to da dopustite da vam smeta. Znači, ljudi, trudite se. YouTube je savršena platforma za svakog, bukvalno za svakog ko želi da se oproba u ovome ko mi prosto i sve više, što mi je drago, i sve više ljudi, i dece, i ljudi, svih živih uzrasta, sve više se trude i pokušavaju da ovo, da nešto uradi, jer su eto videli nekoga, neko ih je motivisao, neko ih je inspirisao. I zato želim ja da iskoristim ovih vaših, ne znam ja, stanje, 4 minuta traje klip, želim da iskoristim evo ovo vaše vreme dragoceno koje ste mi ovim klipom pružili, odnosno što ste kliknuli na ovaj klip i što ga gledate trenutno, želim da vam kažem i da budem vaša motivacija, da vam kažem da ljudi samo cepite napred. Ako ne mora to biti samo da se odnosi na YouTube i na ne znam ja šta. Eto, na primjer, može to da se odnosi na školu, na ne znam ja, na bilo šta, na bilo koji cilj koji imate, ne smete da dopustite nikog sa strane da vam kaže da to nije dobro što vi radite ili da vam se ne sviđa.
pa jel ti to radiš samo zbog njega ili ti to radiš zbog nekih tvojih viših ciljeva i zbog svog zadovoljstva i šta sve već, koliko milion drugih razloga ima. Nemojte dopustiti do jednom pojedincu ili više, koliko god ih ima, nemojte dopustiti da vam on sruši vaše snove ili bilo šta. Znači, ne sme prosto da dođe njegova reč do vašeg mozga, do vašeg sluha, ne smijete prosto da ga čujete. Razumete, ne smijete dopustiti to sebi. Jer ljudi, oni, obraćam se za hejtere, znači, prosto ajde vi razmislite to, znači pali komp, ide na YouTube, gleda klip, stavlja hejt komentar, sa kojim razlogom se postavlja pitanje, mislim, koji mu je cilj? Mislim, šta on drugo možda postigne, sem da se taj iznervira ili da ne znam ja šta već uradi, da prestane sa snimanjem, da prestane sa bilo čim što je radio. Znači, nemojte to raditi, ne treba vam to u životu. To će dovesti do hiljadu drugih situacija i hiljadu drugih stvari koje će posle ispasti nešto mnogo gore, mnogo veće od toga. Jer internet, koliko god je dobro mjesto, može biti i veoma loše mjesto. Verujte, znači koliko ljudi su pričali o onom cyberbullingu, odnosno tom kao ovo, preko interneta, maltretiranju preko interneta. Znači to ljudi može prerasti u nešto mnogo, mnogo opasnije, znači gledao sam klipove da su čak ovo, eto na primjer, mislim to je više bio prank, ali ajde. Lik je slučajno, neki dečko je se streamovao i slučajno je dao svoju adresu i onda su mu oni naručivali, prijavljivali ga, naručivali kao neke stvari preko eBay, preko čega već, prijavljivali ga, ovo, ono, svašta su, dečko je da je stao pred kamerom, se rasplakao, da je ugasio, da je poslije ko zna kolike posljedice pretrpeo i sve zbog toga kod roditelja, tako da nemojte to da radite. Nemate ništa toga prosto, eto, nemate ništa toga. Jer to, jedino, ne govorim opet vama, konkretno. Ali, da li to, mislim, ne razumem, eto, meni, da uzmem sebe za primjer, meni nikakvo zadovoljstvo neće da predstavlja, da mi predstavlja neko zadovoljstvo da sad dođem kod nekog da mu hejtujem, da mu dislajkujem. Mislim, ne razumim ni point onog dislajka, ali ajde, eto, prosto, to, ili... Ne znam, prosto ne vidim pointu i želio bih na vas nekoliko koji ste kliknuli na ovaj klip i koji gledate ovaj klip da utičem i da vam kažem da je to totalna glupost i da to nipošto ne smijete dopustiti sebi da se spustite na taj nivo jer vaše vrijeme znači i vi ne smijete dopustiti da ga trošite na takve gluposti i da prosto samo želite da upropastite nekome neki cilj da ga sputavate ili tako nešto. Jer i sami znate da vi ne biste želi da se to vama desi. Tako da ljudi, samo se smijete, umjesto što kada krenete pišete, ako krene neko da piše hate komentar, razmisli malo pa ga prepravi, pa ga edituj ga, napiši mu, bravo brate, čestitam, svaka čast, samo se trudi. Ili ako ti se već nešto ne sviđa, pa nemojmo da ga hejtuješ i da ne znam ja što se pišeš. Kaži mu, brate, iskreno, sviđa mi se ovo, ono, to promeni, potrudi se malo više, pokušaj prijateljski savjet, evo ako želiš, dodi me na Skype-u da ti pomognem, možda ja da ti pokažem to kako se radi. I tako, znači ljudi, pomožite drugima. Ovo je savršena prilika da se ceo Balkan spoji, da znači imamo jednu toliko dobru priliku pruženu od strane YouTube-a, da čak i oni koji prosto gledaju, koji uživaju u tome, da prosto nastave da uživaju i da se družimo i sve, znači besplatno je, svako tren danas ima pristup internetu i bilo koji kompjuter da imate možete pogledati neki klip, tako da ljudi ne dozvoljavajte da ako vi želite krenete kanal, da vas neko sputa ili da prosto sputavate nekoga. To je bilo to, nadam se da sam bar na jednog od vas, baš na tebe, uticao sam ti, pomogao, mislim ne pomogao, vi to već sve znate, ali eto, prosto imao neku potrebu da ja to kažem, da izjavim i tako.